Ja bih se na početku, pre nego što se zahvalim i Eurobanci i Fondaciji Jane i Vlade Divac, zaista zahvalila dečici na izuzetnom programu koji su nam priuštili. Strpljivo su nas čekali, ali jedan aplauz za njih. Bili ste divni kao i uvek. Ja vam želim da uživate u ovom igralištu. Svi mi se sećamo rado našeg detinjstva i to je najlepše doba koje vas odredi posle u životu. Grad Pirot zaista se trudi da izdvaja značajna sredstva za infrastrukturu i za igrališta, ali zaista divan gest društveno odgovorne kompanije Eurobanke i Fondacije Ana i Vlade Divac, i ja im se zaista u ime grada i u svoje lično ime od srca zahvaljujem zato što su donirali ovo divno igralište u kome ćete vi uživati. Zaista je to lep gest i pozvala bi i druge društveno odgovorne kompanije da postupe i